Temperatura vode je za nekoliko stepeni više danju, ali osveženje u vodi u vrelim letnjim mesecima noću omogućava dodatno zadovoljstvo, tako da svi ljubitelji plivanja od 21 sat večeras mogu besplatno uživati u bazenima sportsko-rekreativnog centra Petnica. Noć okupanja se nastavlja u sredu i četvrtak kada će ulaz biti 120 dinara, a nastavit će se i tokom sedmice ukoliko vremenski uslovi i temperatura vode budu odgovarajući, kaže direktor Ustanove za fizičku kulturu Valis Zoran Pantelić. Očekujemo večeras da će naši sugrađani doći u većem broju da pogledaju bogatstvo Petnice koji znaju sa nekim inovacijama koje su urađene oko platoa bazena, postavljena dečeg tobogana, stola za ston i tenis i drugih sadržaja kojih je uvek u Petnici bilo. Prema tome pozivamo naše sugrađane da dođu i večeras, a i narednih večeri, jer je atmosfera u Petnici mnogo bolja nego u Vrelom gradu. Temperatura vode i u 11, odnosno 23 i 24 časa u Petnici između 24 i 26 stepeni, po čemu smo, smatram, jedinstveni u Srbiji, a takođe još uvek možemo reći da nudimo naše pretplatne mesečne i celosezonske ulaznice mesečne po ceni od 1050 i celosezonske po ceni od 2200. Radne organizacije mogu za svoje radnike to obezbediti na 4,5 mesečne rate, tako da smatram da je cena za prave zaljubljenike u odmor, rekreaciju, kupanje u Petnici vrlo korektna. Tokom letnje sezone uz tradicionalno noćno kupanje posetioci će uživati u muzičkom programu, a ljubitelje umetnosti sledeće sedmice očekuje izložba slikara iz Petnice Nikole Novakovića.